Dobro, dobrodošli u novu radnu nedelju. Evo, doktor Nikola Milinić, dobar dan. Došao već. Dobro jutro. Dobro jutro, mada čovjek kaže, ja što bi se spavalo jutro, je tako? Tako je baš. Pa neka, ali taj, tako je jedna profesija, ne priznaje taj neki raspored. Pa nema, nema nikad da se ispavam, samo možda kad odim u penziju jednog dana. Što? Pa ne možete vi, doktori, tako lako u penziju, ne damo vam mi. Ovo zakon vas tera u penziju, evo sad vidim da je to jedna situacija vrlo paradoksalna, ako tako mogu da kažem. Čovjek, ovo je stvar prakse, koliko god teorije i nekih razmjena iskustava na međunarodnom planu, već kako god, ali stvar prakse. Znači, ceo život radiš, učiš kroz tu praksu, lečiš ljude i na kraju, kada sve si naučio i kada praktično si najkorisniji u ovom društvu, on kaže sad moraš da ideš u penziju. Pa to je meni uvijek čudno bilo, nevezano za mene, naravno. Ne, generalno. Ali gledam ovi ljudi neki koji odlaze u penziju, znate, ima ljudi koji možda i 10 godina ranije treba da odu, jer su biološki starci već u nekim godinama nezainteresovani za mnogo toga, a ima ljudi koji je zaista tuga da ih pustite da odu u penziju sa tolikim znanjem i iskustvom, sada kada i nema baš možda dovoljno lekara i tako, kad mnogi odlaze. Sa znanjem i iskustvom. Pa to. Lekara vjerojatno ima puno, ali... Nisu svi jednaki. Daleko od toga. Kao u fudbalu. Pa kao u fudbalu. Imate Mesija, Ronaldo i tako, imate i neke iz nekih nižih liga. Šta da se radi takav sistem nekako i trebalo bi da se nekako nađe neki model, modus, tako je. 265-0485, gledam koja me kamera snima, ima ove dve blizu pa ne znam baš tačno koja, nije ni važno. 265-0485, doktor Nikola Milinić, ako imate gastro... kako se to kaže? Gastroenterološki problem. Gastroenterološki. To se ja slavim na ono drugi deo. Možda kažete sa organima za varenje. Tako je, eto, čuli ste. Možete da se javite i da nešto pitate. Ovo neće moći da bude nikako pregled, ali neki savjet možda može da se da. Ali danas pričamo o tim nekim bolesnim stanjima, ako to tako može da se zove. I ono što je posebno važno, ono što smo telefonom se dogovorili, u kojoj meri sam svoj lekar. Znači, način korištenja lekova, kako ih koristimo, zašto ih koristimo i koliko je sve to i opasno, doktore. Pa koristimo ih, mogu da kažem, poprilično i neumereno povremeno. Kako ko, kako kada, kako gde, kako zbog čega, sve to je ovako jedan širok dijapazon mogućnosti. Danas je farmaceutska industrija zavladala, ona je prosto najjača industrija na svetu, lekovi vam izlaze svakodnevno. I veliki pritisak i uticaj marketinški za uzimanje tih lekova, gde je nekada i sama farmaceutska industrija praktično sugeriše kada koji lek treba uzimati i to je ono u principu o čemu treba voditi računa. Ja uvek insistiram da ipak mora da se dogovori pacijent sa svojim lekarom. Ono što mi uočavamo kao problem, to je upravo to samo inicijativno uzimanje lekova, pa da idem tako daleko da kažem, znači samo inicijativno lečenje. Ali šta je tu problem? Problem je što prvo nepoznata je dijagnoza i onda ako pacijent ne zna zbog čega uzima lek, to onda može da bude razlog brojnih problema. Posebno zbog toga što u medicini postoji nešto što se zovu simptomi i znaci bolesti. Znači, simptomi, to je onaj subjektivni osjećaj pacijenta, recimo bol, bol je simptom, ili znak bolesti, na primjer, kad nekom pocrveni lice ili ospe se koža ili ima povišenu temperaturu. Znači, ono što može da se izmeri, to je znak što možete objektivno da utvrdite i da vidite. Pa sad, kad neko ima nekakve simptome i znake bolesti, iza toga može da stoji čitav niz oboljenja. I zato nije dobro lečiti se kao što se leči vaš komšija, jer ako je komšija imao bol u trbuhu pa je uzeo neki lek i bilo mu je bolje, onda mnogi pomisle sad ću ja da uzem pa će meni da bude bolje. Međutim, prosto zanemare činjenicu da iza tog bola u trbuhu može da stoji čitav spektar različitih bolesti. E, zato smo mi tu, mi lekari koji ipak treba nekako da im pomognemo i da sugerišemo šta treba raditi, pa nekada kažemo idite dalje na preglede, nekada kažemo da, možete uzeti određeni lek, pa mi onda sugerišemo koji je to lek i tako dalje. Dakle, mi ipak moramo da procenimo na osnovu niza parametara da li postoji neka potreba za što bržim ispitivanjem ili pak to nije neophodno u ovom trenutku i da se može krenuti sa nekim lekom.
Koje su to najčešće lekove koje mi uzimamo, osim rupuruta? Govorite o gastroenterologiji i uopšte? Govorim, konkretno sada pričamo o vašem. Nažalost, u celoj medicini najčešće se uzimaju sedativi i nesteroidni antiinflamatorni lekovi. Znači, život koji je vrlo relativno brz, je li tako? Pun stresova, zahteva, često pacijenti posežu, opet kažem, i samoinicijativno za nekim lekovima za smirenje. A opet sa druge strane, kažem, bol u kičmi je najpraktično rasprostranjeniji simptom, odnosno tegoba, i onda se vrlo često uzimaju lekovi koji su dosta agresivni. Jel da? Ti lekovi pomažu kod bolova u lokomotornom sistemu, znači u tom koštano-mišićnom sistemu, pomažu, to je tačno. Ali, s druge strane, oni imaju, nažalost, i tu osobinu da prilično ozbiljno mogu da oštete celu digestivnu cev od usne duplje pa sve do dole, do završnog dela debelog creva. Nekad se mislilo da oni mogu da budu agresivni samo za želudac, međutim, kasnije se pokazalo da su oni agresivni praktično za ceo taj digestivni tubus, odnosno cev. I onda, šta se desi, radile su neke eksperimente na životinjama, recimo majmun popije aspirin, već nekoliko minuta posle toga rađena je endoskopija, uđe se onim instrumentom i pregleda se, on je već imao ranice i u želucu, i u jednjaku, i u dvanaestopalačnom crevu, i naravno isti slučaj i kod čoveka. A sad nije to toliko strašno ako se to kontroliše, povremeno uzme i tako dalje. Strašno je ovo što smo pričali, znači kad sam pacijent poseže, kad ne zna nikoliko toga treba, gde je granica, kad uzima puno tih lekova, onda tu mogu da budu i vrlo ozbiljna krvarenja i to je, eto, jedan od velikih problema sa kojima se mi u gastroenterologiji susrećemo, to su upravo ta krvarenja iz digestivne cevi, najčešće izazvana nesteroidnim antiinflamatornim lekovima i aspirinom i tako. Aspirin ćemo posebno, ako se slažete, to što postoji nešto što se zove Andol ili nešto što je neagresivni, je li tako? Ima nešto. Ali molim vas samo da neko želi da se uključi pa da čujemo ko. Izvolite, halo. Izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Ja sam želela da postavim pitanje vašem lekaru. To je vaš lekar, to nije. Naš, da. Naš zajednički. Kažete? Pa imam problema sa jetrom. Već duže vremena imam ciste na jetri. I radila sam više puta i ove ultrazvuk, tako da mi se čak i one šire. I stalno me boli sa desne strane pod rebrima i često mi udari u suprotnu stranu na leđima. Pa sam htela da vas pitam šta je to. Pa vi ste sami rekli da su to ciste. Ciste... Da, ali stalno me boli. Da. Razumeo sam. A mnogi mi lekari kažu da cista, da ova jetra ne može da boli. Pa jetra u osnovi ne boli, ali može da zaboli kada se povećava, kada se širi ta kapsula koja je omotava, to se zove glisonova kapsula, u njoj se nalaze nervni završeci, pa se pretpostavlja da ako je ona pritisnuta, da može da se javi bol. U svakom slučaju, interesantno je to sa cistama što ste pomenuli. Meni se jedino tu ne sviđa to uvećanje tih cista. Ne u smislu da treba da se plašite. Ciste su dobroćudne, nije to ništa sporno ako su to obične ciste, ali ako se uvećavaju, onda bi morale hiruške da se rešavaju. E pa, to je moja doktorka meni dala predlog da idem kod hirurga, ali ja nešto ne bi kod hirurga. Pa, prosto vi morate da odete na konsultaciju. I mislim da nije dobro da to izbegavate u ovoj fazi. Prosto ako hirurg pogleda, možda će se on složiti da hiruška intervencija u stvari uopšte nije ni potrebna. I zato bi za vas bilo vrlo korisno da se posavetujete, prosto zato što ćete biti mnogo mirniji. Ima nešto drugo, treba isključiti takozvanu Karolijevu bolest. To su isto formacije nekih cista vezane za žučne kanaliće i prosto to samo treba ispitati da se vidi tačno koja je vrsta tih cista. Ciste su inače najčešće i urođene, one su dobroćudne i same po sebi ne predstavljaju nikakav poseban problem, tako da ne treba to mnogo da vas brine. Ja sam nedavno bila na snimanju i ta najveća je 4 cm 8, ove druge su sitnije. Tako da, ali one se malte neko razmnožavaju, to mi je najgore što se to, i onda se ta veća uvećava. Da vam kažem, ako se razmnožavaju, to onda ne bi bilo dobro.
Zato što može da se radi i o nekim infektivnim cistama, recimo treba da se isključi takozvani ehinokokus granulozus, to je jedna vrsta parazitarne ciste koja ima tendenciju onda da se ponaša kao infektivna cista. Treba da se odrede tela na ehinokokus granulozus. To sam radila, samo da znate. To sam radila već na 3 godine. Oni ne mora uvek da budu pozitivne, iako postoji ta cista, jer se ona učauri i onda ne može u krvi da se detektuje taj njen antigen. Tako da nije to jedina metoda kojom to može da se utvrđuje. Na kraju krajeva, ako se ispostavi koja je tačna priroda te ciste, nije hirurgija jedini način njihovog rešavanja. Može da se radi takozvana punkcija, odnosno drenaža ciste, što je mnogo jednostavnija metoda. Nema klasične hiruške intervencije, odnosno operacije, već se iglom uđe kroz trbuh ili iz jednjaka i želuca. Recimo, to ja radim endoskopskim ultrazvukom i onda može da se iz želuca uđe u cistu u jetri i da se izvuče sadržaj iz nje, da se pošalje na ispitivanje i da se ona na kraju krajeva i potpuno isprazni. Ste čuli? Hvala. Čekajte. Sad ja nešto. Kažite. Pričamo o upotrebi lekova. Ne. Šta ne? Ne upotrebljavam lekove. Ne, samo inicijativno, to ste da pitam. Ne. Znali ste da ću to da vas pitam, pa ste se pripremili. Znala sam, jer ste malo pre pričali o tome. Znam. Jao. Pa nikada niste uzeli dijaspirin. Ima farmaceuta koja ona ne da da se piju lekovi. Jel da? Da. Pa znate šta, mi smo generalno, nekako to je svojstveno svima nama, da brzo, na brzinu nešto, ili telefonom, što doktor kaže, alo, pero, šta da radim, boli me stomak, kaže, pa ja sam uzeo, uzmi ti, to je izgleda strašno pogrešno. Ništa, ako ste tako dobri, svaka vam čast, ja vam čestitam na to. Hvala, doviđenja. Doviđenja, spremila si. Jao, šta ste vi bili u školi, štreber, neki osjećam. No, nema veze. Zanimljivo pitanje, da, doktore? Pa jeste, naravno. Nisam očekivao. Obično pitamo za gorušicu. Ajmo sad kad smo kod te gorušice. To neki funkcionalni poremećaj ili kako ste vi to... Nekada jeste, nekada nije. U osnovi, šta znači funkcionalni poremećaj? Pa najčešće onda kad ne nađemo ništa organsko, a onda mi kažemo da je to funkcionalno. Međutim, gorušica je nekad čisto motorni poremećaj. Znači, ako postoji narušena anatomija u organizmu, na primjer, postoji želudačna kila. Želudačna kila znači da je povećan onaj otvor između grudne i trbušne dupljene dijafragme i onda deo želuca, posebno kad se čovjek prejede ili ako odmah legne posle obroka, kreće prema gore, prema grudima i onda se i otvara taj mišićni prsten koji olabavi i kroz njega prolazi onda sadržaj. Zašto služi taj mišićni prsten na kraju jednjaka na početku želuca pa da se zatvori i da se otvori samo kada sadržaj iz jednjaka prolazi u želudac? Ali ako se otvori, onda se iz želuca sadržaj vraća gore prema jednjaku i čovjek ima onaj osjećaj gorušice. Tako da gorušica može da bude svašta, može da se vraća i taj kiseo sadržaj, najčešće je osjećaj te kiselosti, ali s druge strane može da bude recimo nekad i bazni sadržaj da se vraća ili recimo čak i vraćanje vazduha. Ja sam skoro o našim kolegama postavio pitanje da li je gastroezofagijalna refluksna bolest čak i kad se vraća recimo vazduh. Jeste i to. Ono podrigivanje. I to vam je na neki način gastroezofagijalni refluks, samo refluks vazduha. Tako da to je dosta ovako čest jedan poremećaj sa kojim se onako vrlo često srećemo i problem je samo u tim stanjima kada se ne vraća kiselina, onda vam ne pomažu lekovi koji sprečavaju lučenje kiseline. A to mi sami ne možemo da ustanovimo. A to sami ne možemo da ustanovimo. A soda bikarbona, pa pola kašice, pa voda, pa popiješ. Da. Pa to na brzinu. Soda je sad jako popularna, pošto se u Italiji koristi i u prevenciji i lečenju čak nekih malignih oboljenja. Postoje takvi izveštaj i onda su ljudi sad dosta skloni da je koristiti. E sad, hajde malo, molim vas, ali opet ćemo napraviti ovaj tačku zapetu zbog nekoga ko želja se javlja, pa ću vas pitati konkretno za čudotvornu sodu bikarbonu, kako je sada reklamiraju na netu pogotovo, koliko je to može da bude riskantno i nedobro. Izvolite, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Dragan Zorić iz Slovenije vas zove. Kako je tamo? Pa, sunčano, lijepo. Lepo je tamo, bio sam ja u Ljubljani skoro. Dobro. Iz kog mesta zovem? Iz kog mesta zovem? Blizu Celja. Blizu Celja, izvolite. Da.
Ja imam problema sa želucom jednu 20 godina, podrigivanje i najgora stvar što podrigne mi se i onda po noći hoće da se udavi. Na sve preglede sam išao ovdje, sve kažu da je normalno. A što hoćete međutim, da se udavite? Međutim, išao sam u jednu privatnu kliniku i slikati želudac. Jedino što mi je doktor rekao da imam hipertoničan želudac, poprečno položen, kardija i pilari u istoj visini. Šta je to? Da, kažite mi samo šta ste htjeli da kažete time da hoćete da se ugušite noću. Vrati mi se sadržaj iz želuca, gore podrigne mi se i ovdje zatekne tamo u pluća gdje zatekne, nema pojma, i hoće me ugušiti. Da, da. To sam i pretpostavljao. Znači, vi imate prvo poremećaj anatomskog izgleda želuca i zato vam je rečeno da je taj izlazni deo želuca praktično izjednačen u nivou sa ulaznim. To znači da želudac se ovako krenuo u prostoru. Je to moguće? Pa jeste, to je anatomski. Nije to ništa strašno. To je otprilike kao kad neko ima klempove uši. Znači, ali problem je što ovdje to pravi problem. Klempove uši prave estetski problem, a ovo je već funkcionalni. Ovo je klempov želudac. Da, klempov želudac. Međutim, ono što je veći problem ovdje, a posljedice takvog položaja želuca u trbuhu, to je ta takozvana noćna navala kiseline koju ovaj gospodin ima i to može da pravi zaista velike probleme. Što to znači? Pa to znači da ljudi preko dana još nekako i funkcionišu, onda legnu da spavaju i tokom noći često ni ne znaju. On to osjeti, ali neko čak ni ne zna da ima to vraćanje kiseline tokom sna. I to nekad može da bude problem zato što se onda te sitne kapljice kiseline kad se vrate mogu da se malo aspiriraju tokom sna, da se udahnu. I to je problem. I onda da uđu u pluća, mogu da daju neka zapaljenja pluća. Ja sam svoje vremeno negde govorio, imao sam jednog vrlo poznatog pacijenta koji je, na kraju smo, da sad skratim priču, nemamo vremena mnogo da to elaboriramo, u svakom slučaju imao je problem sa plućima, mislilo se da je neki tumor ili zapaljenje ili neka tuberkuloza, pa su tu davane raznorazne terapije. Onda je došao kod mene i mi smo ponovili bronhoskopiju i ispostavilo se da se biopsijski klještima uspjeli smo da izvučemo mikroskopsku česticu riblje kosti. A šta se desilo? On je večerao ribu i onda je tokom sna upravo se ovo desilo, napravio aspiraciju, znači udahnuo je malo tog sadržaja koji se iz želuca vratio gore prema ustima, kroz jednjak gore ka ustima, to je refluks. A onda je on, kako je disao, udahnuo i onda je mrvica tajne kosti, riblje, prošla i upala u disajne puteve i zabola se u jednu grančicu disajnog stabla i pravila mu je silne probleme, dok to na kraju tim klještima nismo izvukli, tako smo ga razrešili problema. Ali vidite šta sve može da se desi, zato takvi ljudi uvijek treba da se jave svom lekaru. Ovdje čak u obzir dolazi i hiruška intervencija, što ne treba da ga plaši, ona je vrlo relativno jednostavna, ali bi mu dovela do krajnog, do definitivnog uklanjenja te gobe. Jeste tu još uvijek ili smo... Čuo sam, ali ja imam, meni i čak i želudac pritiska na pluća i ko preskakanje srca, kažu doktor, kao to je vjerovatno od želudca. Pa da, od želudačne kile, naravno, on ide gore prema grudima, ovo što sam ja malo pre... I šta ćete vi sad uraditi? Da li ćete poslušati doktora pa da odete na pregled, da definitivno se rešite toga? Ma ja imam CD ovdje, kome god u Sloveniji kaže kada to je nemoguće da želude tako okrene. To je nemoguće, nemoguće, nemoguće. Pa kako nemoguće, to je... A čujete da jeste? To je apsolutno moguće. Pa mi ovdje u Sloveniji neće da čuju za to. To se inače zove volvulus želuca. E, jel mogu da vas posavjetuju? Vi ste živite u Sloveniji, a odakle ste inače? Novi Grad. Iz Novog Grada, pa dođete ovamo, napravite jedno putovanje, to šta do Slovenije, 5-6 sati, nema tu mnogo. Autoput. Nema problema, ja dođem, ne znam kod kog, gdje da se javi. Pa može da se javi gastroenterologu, može, ako već ima sve te nalaze, može da se javi i hirurgu. Jeste čuli? Može slobodno da dođe i kod nas na Bežaninsku kosu. Evo, doktor je rekao da slobodno možete da dođete i na KBC Bežaninska kosa i da zatražite da vas primi doktor Milinić, eto, pa da vidimo šta... Da napravimo jednu konsultaciju i da ga posavetimo šta treba da se uredi. Doktor Nikola Milinić, gastroenterolog, jesam sad rekao dobro. Enterolog, ali sad ste bili najbliži do sada.
Još par emisija, ove četvrte u kojoj sam ja. Još par emisije, reći ti to besprekorno. Žudim da to dostignu. Hvala vama puno što ste se javili čak iz Slovenije. Doktor zna da se mi gledamo globalno, pa neko može se javiti, boga mi, iz Australije recimo da pita za ovo. Sve u formi pitanja može, ali ovo je sada nešto konkretno što se zaista samo mora čovjek. Ne, pa njegovo pitanje je sasvim u redu. Vi ste shvatili sve što treba da znate. Pa dobro, ali pričamo sada, da se vratimo našoj priči o sodi i bikarboni. Služila je za ceo moj život u porodici, mi smo to je majka koristila da za kolače, ako baš nije imala prašak za pecivo. Ne, samo zato koristi se za čišćenje, recimo, nakita. Za čišćenje, nakita, tako, ta bravo. Četkicu za zubi, pa guliš nešto. Tako, i da novčiće neki, ako hoćeš pokloniš nekom dukatić, pa da ga... Šta god. Međutim, u posljednje vreme, kažu, soda bikarbona je najžešće skrivena tajna koja je skrivala farmaceutska, pa kažu, ono, mafija, zato što je to najjednostavniji lek koji može čovjek da se izbori sa bogovim velikim problemima poput imanja kancera, pa onda sad daju i uputstva kako da se koristi u kombinaciji sa medom, u kombinaciji sa ovim, sa onim. Ali ja sam po sebi znam da sam nekoliko puta pribegao tom načinu da bi se lišio gorušice, što je radilo. Imao sam sreću da je vjerojatno kiselina bila u pitanju, pa se dogodi i CO2 koji je tako, jer se to pravi. No, dobro, ajde ovako, koliko to možda bude nezgodno, koliko možda bude opasno? Opasno! Da. Pa ajde sad prvo da kratko objasnimo šta je ideja ovoga o čemu ste sad govorili. Tako je. Znači, teorijska postavka je da kiselo stanje dovodi do nastanka tumora. Tako je. Naravno, ne govorimo sad ovde o toj kiselini refluksa i šta ja znam, nego to se misli na neko suptilnije zakišeljavanje same krvi. I da onda ti tumori koji se hrane određenom vrstom krvi i onim sastojcima koji iz krvi dolaze, da njima pogoduje ta kisela sredina, a da našem organizmu odgovara bazna. Baza je suprotna od kiseline, naravno znaju to naši gledalci. I sad ovde teorijska postavka je sledeća, znači treba ubaciti sodu bikarbonu koja bi alkalizovala sredinu, znači neutralisala tu kiselost i na taj način omogućila da se organizam oporavlja, a da strada sam tumor koji se razvija, kome odgovara ta kisela sredina. Pa je jedna od ideja da se soda bikarbona kao alkalno sredstvo ubacuje sa šećerima, recimo javorov sirup ili tako neke šećeri koji se ukuvavaju, jer je ideja, a to jeste u stvari tačno, da je glukoza, da su šećeri primarna energetska substanca i da je tumori obilato koriste za svoj ubrzani rast. Mi znamo da ćelije tumora brže rastu nego naše ćelije koje se oporavljaju i onda njima, znači, ubacujemo šećer kao kukavičije jaje ili kao trojanskog konja, da bi onda uletela soda sa njim zajedno, jer to daju u smeši, i onda izvršila alkalizaciju i tako neutralisala taj tumor. To je teorijska postavka. U praksi pitanje je koliko to stvarno pije vodu, tih ozbiljnih radova o tome nema, a teorije zavere imate na svakom koraku o čemu god. Da li je pao neki avion ili, ne znam, desilo se ovo ili ono u svetu, uvek idu teorije zavere. Jedna od njih je ova priča da farmaceutska industrija to zna, ali da blokira ta saznanja da bi jednostavno prodavala svoje lekove, pošto je soda bikarbona jako jeftina, onda bi to praktično smanjilo profit farmaceutskoj industriji. To bi pilo vodu, odnosno to bi imalo smisla i bilo bi tačno kada bi ljudi počeli da ozdravljuju koristeći tu sodu bikarbonu, ali nažalost mi takve podatke nemamo, te je to još uvek u domenu nekih špekulacija. To ne znači da to ne može da pomogne, ali da pravi neka revolucionarna događanja u organizmu, baš nije. A sad što se tiče šta ona može loše da uradi i kako nam pomaže u refluksu, pa evo na sledeći način. Ona brzo neutrališe kiselinu, ona zaista jeste korisna kod ljudi koji imaju gorušicu za brzu pomoć. Jer vi kad uzmete one druge lekove, tipa inhibitore protonske pumpe koji se danas daju u lečenju gastroezofagijalne refluksne bolesti, odnosno gorušice, njima treba ipak vremena da počnu da deluju, jedno sat vremena minimum, te je soda bikarbona tu od koristi. Ali šta je problem kod nje? Problem je, ne bi smelo da se takođe uzima ni na pamet, ni u tim nekim ekscesivnim količinama, znači preteranim, zbog toga što, recimo, ugroženi su ljudi koji imaju čir. Ljudi koji imaju čir imaju ranu u svom organizmu. Čir, to vam je kao što imate spolja ranu,
kad se udarite, tako se javlja rana iznutra, na sluzokoži želuca i 12-palačnog creva. To je čir. I on može da bude i dosta dubok, što znači da je praktično pojedeno prvi i drugi sloj želuca, te je on stanjen i onda kad se uzme soda bikarbona, ona naglo neutrališe kiselinu, ali onda dođe posle kratkog vremena do rebound fenomena, počinje da se kiselina još jače luči. I onda, ako je stanjena sluzokoža želuca i 12-palačnog creva, u nekim slučajima, srećom nepreterano često, može da dođe do pucanja zida želuca ili creva u kome se čir nalazi i to je onda perforacija, odnosno penetracija. Znači, može praktično da probije ceo zid zbog tog povratnog, pojačanog lučenja kiseline. Eto, to je recimo opasnost od nekontrolisanog, samoinicijativnog uzimanja sode bikarbone bez kontrole. Dakle, ona može da pomogne i dobro dođe kod ljudi koji imaju gastroezofagijalnu refluksnu bolest, za koje znamo da nemaju neko drugo oboljenje, ali kod ljudi koji imaju ovako jedno oštećenje u vidu čira, znači to onda se ne preporučuje. A zamislite tek, to je smija, mi treba zamislimo, vi znate, da kad neko ima zbog taj bazni poremećaj, pa onda uzme sodu bikarbonu, misli će da ima kiselinu. Pa nećemo tu napraviti u tom slučaju neko veliko zlo, ali mu neće pomoći. Jer baza ne može neutralisati bazu. Tako da, taj osjećaj gorušice, osjećaj taj gorušice kod takvih ljudi nije zbog kiseline. Nego zbog baze. Nego zbog drugog sadržaja koji nije kiseo, znači bazanjem. To može da bude i voda obična, ako se vraća, ona isto može da da osjećaj gorušice, pečenja, a nije kiselo. Neko želi da se uključi, da čujemo ko, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, Bosa Todorović iz Bijeljine. Izvolite. Gospodine Nešoj, gospodin Nikola doktor, Milinić, nisam zapamtila ima, prostite. Moja gastroenterološka priča je vrlo duga i vrlo komplikovana. Poznajem sve gastroenterologe iz regiona lično i nisu mi mnogo pomogli. Međutim, nedavno sam slučajno naišao na emisiju gdje je gostovao jedan terapeut iz Beograda koji se zove, mislim, Stefa Vasić, koji je pričao o problemu gastroenterološkom gdje dolazi do položaja želuca u nekom nepravilnom obliku i preporučuje takozvano pravljenje želuca, odnosno terapijsko pravljenje strunka. To se nekad zvalo strunak, strunio sam se, kaže. Tih terapeuta je sve manje, te bake, djedovi koji su to znali da urade, oni su već izumrli, mnoge nisu naučili, htjela bih znati. Da, ja sam pronašla nekoga u Janji koji im je uradio tu terapiju i meni je mnogo bolje. Da li je to zato sve urađeno ili zbog nečeg drugog, ne znam. Htjela bih da pitam gospodina doktora šta on kaže za to što se zove u narodu strunjak. A šta je ono bilo u stvari? Ja samo da pitam. Razumio sam ja. A vi ste razumili? Da. Dobro, doktor. Hvala vam, prijatno. Prijatno. Pa ja o tome ne mislim ništa dobro, što ne znači da nekim ljudima ne pomogne prosto putem takozvanog placebo efekta. Svaki lek, svaka mera koja se preduzme može da ima takozvani placebo i nocebo efekt. Placebo ima puno razloga zašto može da se javi, nije dovoljno ni objašnjen. Nekada je čak uspešniji od lekova. To je jedan psihološki efekt kada pacijent ima očekivanja pozitivna prema nekoj meri koja je primenjena prema njemu, da li je to lek ili neka ovako, recimo, metoda, gde onda se postiže odličan efekt. A placebo čak u nekim funkcijama i poremećajama ima uspešnost i preko 40%, što nadmašuje mnoge lekove. Kako je to moguće? Iskreno. To je čudo ljudske psihe. Zahteva posebnu emisiju. Nemamo vremena sada da potegnemo pitanje osovine mozak crevo. Da, to je ta osovina mozak crevo koju smo govorili. E, pa to smo rešili. Pominjali smo to u jednom trenutku kratko. Moždarno-crevne osovine, to. Tako je. A zašto je to jako interesantno? Zato što su sad creva smatraju centrom regulacije mnogih stvari u organizmu. Bila su ranije zanemarena. Sada se shvata koliko su ona u stvari bitna zbog čitavog sistema imunoloških ćelija, nerava, hormona koji se u njemu nalaze. I da kažem samo da postoji i nocebo efekat, to je negativni efekat lekova ili određenih mera koje se primenjuju zbog
negativnih očekivanja pacijenta od toga. I onda vi možete da date recimo neku tableticu koja ne sadrži ništa, nikakvu medicinsku supstancu, recimo samo obično neki šećer, i vi kažete dajem ti lek koji treba da ti služi za to i to, ali taj lek često ima neke loše efekte, može da vam se javi glavobolja, mučnina, povraćanje, i onda pacijent to popije. To je kao obična bombonica i odjednom počne da povraća, da mu biva loše. To je onda nocebo. Dakle, placebo i nocebo, vrlo moćni efekti psihe. I onda često takvi ljudi mogu da imaju korist od ovih stvari. Nemojte da me pogrešno shvatite, ja nisam, posebno se sad obraćam gospođi koja je postavila pitanje, ja nisam od onih koji odbacuju ni alternativu, ni neka druga razmišljanja. Rušenje dogmi često dovodi do nekih fantastičnih saznanja. Pronalazak helikobaktera pilora je upravo bio rušenje dogme da ovaj bakterija ne može izazvati čir, pa su Warren i Marshall dobili Nobelovu nagradu, upravo kad su obrnuto dokazali, iako je to bilo jeretički u tom trenutku, te 83. godine. Tako da, i otvoren sam ja za mnoga razmišljanja i mogućnosti, ali ovde zaista nikada dokaz medicinski nije pružen da ovako nešto o čemu je gospođa govorila, ja znam o čemu govori, da je zaista moglo nešto medicinski da pomogne pacijentu. Da je teorijski nemoguće da vi spolja nekakvim čašama sa vakumom, zagrevanjem i tako dalje i nekim metodama pritisaka da vi sad menjate poziciju želuca u trbuhu. Mislim, to je čak i teorijski nemoguće. Dobro, neko se javlja. Dobar dan, izvolite. Halo? Izvolite. Dobar dan. Evo ja pitam doktora. Doktore, pre godinu dana sam imao heliobakterija, a pre toga sam godinu dana to uvukao, ali nije primetio lekar opšte prakse. Imao sam gožje dva, pa sam pao baš ispred hitne pomoći VMA, tamo sam i otkrio. Umeđu vremenu sam povratio gožje na 27 i feritin, popunio sam te depoje, 88 imam. Međutim, B12 mi je preko 2000 od tada. Ja ništa vas nisam razumeo, vjerojatno doktor jeste. Dobro, šta je pitanje? Vitamin znači, B12 nije sporo. B12 mi je preko 2000. Dobro. I šta pitate vi u stvari? Pitam kako da rešim problem B12, maksimum je 900. Ja lično mislim da ne treba to uopšte da vas brine. Nas brine nedostatak vitamina B12 kod atrofičnih anemija. Kada se onda onemogućava upijanje vitamina u organizam, pa onda moraju neke posebne metode lečenja da se primenjuju, a ovo u višku, to može da znači da ste u tom momentu možda uzeli neki preparat koji je u sebi imao B vitamin, pa ga je direktno izmerilo. Znači, on spada u hidrosolubilne vitamine koji ne pravi depoje u organizmu, znači on ne može da se nagomilava, tako da, za razliku od tih liposolubilnih vitamina A, D, E i K, to su vitamini koji onda imaju određena mesta u organizmu gde se čuvaju i oni mogu nekad malo da se nagomilavaju, a ovaj vitamin ne može. Prema tome, pre bih rekao da je greška u merenju, a pritom je potpuno irelevantan nalaz. Znači, to za vas nikakvu lošu mogućnost ne može da ima. Tri puta merio, imao sam, pao mi je kad sam heliobakteriju izlečio, na 1700. Dobro. A posle, kad sam ponovo, posle 3 meseca vadio krv, opet i preko 2000. Pa moje pitanje bi bilo, pravo da vam kažem, prvo ne znam uopšte što to određujete, jer nema nikakvog smisla, a drugo, i vole bih da vidim koja je to laboratorija u kojoj određujete. Znači, jer i one nekad nisu standardizovane i onda može da dođe do nekakvih odstupanja u tim graničnim vrednostima, da se pokaže da su granične vrednosti u toj laboratoriji, odnosno onaj dijapazon normalnih vrednosti, drugačiji nego što piše na papiru. Tako da, nemoguće, opet kažem vam, ne treba uopšte da se tim opterećujete. Znači, nije ništa opasno. Ne. Samo da vas da pitam, odakle vi zovete? Iz Beograda zovem. Iz Beograda, dobro, ja to što neku svoju evidenciju pravim, pa... Iz Beograda zovem, pa me zabrinulo. Kako je vreme u Beogradu? Ovo ostalo je sve dobro, sem B12. Ma, B12 je katastrofa, ja da sam na vašem mestu, ja ne znam šta mi radim. Pio sam puno piva, a dalje... Pa u pivu, sad šalu na stranu, ja sam zato i rekao da nije uzimao možda neki vitamin. U pivu imate jako puno kompleksa vitamina B. Eto vidite. Ono je poznato po tom. Pivce za živce. I to je jedan od razloga zašto vas komarci neću ujedati. Ko pije pivo, komarci ga onda izbjegavaju. Vidiš, bogati. Hvala veliko, znači da ne brine. Nemojte da brinete uopšte. Živi, živi.
hvala veliko. Brinite vi koje pivo pijete samo. To biste... koje nađe? To je reklama. To je reklama. Koje nađe? To je ta marka. Koje nađe? Hvala puno. Hvala puno. Mi eto, tako idemo malo po malo. Meni žao što se bliži kraj naša družina. Da li ste stavili onaj snimak... Kako se oko lečenja? Jesam. Dakle, broj jedan, molim vas, to je slide show, dakle, doktor će da malo da nam pojasni. Ova prva sličica pisala nešto, ja kad sam to prekopirao sa PowerPointa, nisu izašle slova, ali doktor će znati o čemu se radi. Molim broj jedan, pa polako da ide tu i neka tiha muzika, ali doktor odavde iz studija. Evo. Da, ovdje je pisalo da je strategija koju danas imamo, lečenja, da sve ljude... sa istim bolestima lečimo na isti način. Tako, pa je zato zemaljska kugla ovako i svi ljudi različitih rasa. Međutim, ovdje postoji jedna grupa uvučeno je recimo koji tako kad im dajemo ne reaguju na lek. Vidite, ovi koji su prežvrljani, a ovi čak prežvrljani roze bojom, oni čak ispoljavaju i toksičnost leka, lek ih truje. Zašto je to tako? Pa zato što, vidite, ovi zeleni, oni imaju dobre receptore za lek i dobre enzime za obradu tog leka. To ću ja poslije sve objasniti, sad samo pratimo ove slajdove. A ovi, recimo, roze i ovi plavi šafirani, to su oni koji ne reaguju baš najbolje, ali nemaju dobre enzimske sisteme za razgradnju leka. Ove slajdove ja inače koristim na nekim svojim predavanjima. Evo, imamo priliku da sad prisustujemo. Da, jednom predavanju. Tako je. Tako da ovo sad pokazuje, ovaj posljednji slajd, da u stvari ne možemo ljude lečiti na isti način, već moramo vidjeti kako će ko odreagovati na lek. Evo sad ću da vam objasnim ukratko šta smo mi sad ovdje govorili. Ovo znači, što stavi pustio malo čitice duže. Da, da. Ali evo, u redu. Stvar je u tome da danas recimo ako dođe pacijent sa određenim oboljenjem i kogod da ima tu bolest, gde god da je na zemaljskoj kugli, mi mu damo isti lek. I to je ta strategija lečenja iste bolesti istim lekom. Međutim, pokazuje se da ona nije najbolja, ali nažalost mi trenutno u ovoj fazi razvoja nauke nemamo baš mogućnosti da to mnogo menjamo, jer ne možemo svakome odrediti njegov genetski profil. Ali o čemu se radi? Da bi lek delovao, to je opet ona opasnost samoinicijativnog lečenja. Prva opasnost samolečenja je u tome što pacijent ne zna dijagnozu. Onako ima neki bol u trbuhu, rekli smo, može svašta iza toga da bude, pa onda nije u redu da se isti lek primenjuje i da se neke stvari previde, koje su možda ozbiljnije. A drugi problem je gde sad i lekar učestvuje, jel tako, u toj mogućoj grešci, pre bih rekao omašci. Da bi lek delovao, on mora da ima enzime koji razgrade lek koji unosimo, ta tableta koju unesemo ne može odmah da deluje. Ona mora da oslobodi ono što je u njoj, onu hemijsku materiju koja će delovati. Koja će biti u stvari glavna, koja će delovati na receptor, vezati se i dati efekat koji želimo. Međutim, šta se desi? Ako pacijent nema enzime ili nema dovoljno enzima da razgradi lek i da oslobodi onu aktivnu njegovu komponentu, onda lek neće moći da da to korisno dejstvo koje želimo. A druga mogućnost je da nema receptore. Jer mora, na svakoj ćeliji postoje receptori zašto se određene supstance vezuju i daju signal šta ćelija treba da uradi. Tako i lek je napravljen da se veže za određeni receptor, da da signal ćeliji da odradi ono što mi želimo da bi lek ispoljio efekat koji je potreban. Ako pacijent ne može da razgradi lek, jer nema enzima, ili ne može da deluje lek jer nema receptora, onda šta će se dešavati? Nagomilavaće se hemijski ti metabolički produkti leka koji će kolati organizmom jer se neće vezati tamo gde nema receptora. Ali će ići i pravit će probleme na drugim mestima. I javlja se to poznato, famozno, neželjeno dejstvo leka. Koliko je to važno? Pa pomenut ćemo da je... četvrti uzrok za ležanje u bolnici u Sjedinjenim Američkim Državama, a zašto pominjemo Sjedinjene Američke Države, jer oni imaju najbolju statistiku. Znači, mi kad god hoćemo nešto da se pozovemo na nešto, ako nemamo svoje rezultate, mi gledamo šta kažu Amerikanci, zato što oni zaista imaju izveštaje koji su fantastično posle informativni
o svemu što vas zanima u medicini, pa između ostalog imate podatak da je četvrti razlog za ležanje u bolnici u Sjedinjenim Američkim Državama neželjeno dejstvo leka, a peti razlog da čovek umre od svih razloga koji postoje, znači infarkt, maligni tumor, znači peti razlog za umiranje je neželjeno dejstvo leka. Do tebe. Pazite, to je zastrašujuće, ne samo za pacijenta koji hoće da se samo inicijativno leči, pa evo šta može da ovaj pogreši, nego za nas, lekare, koji, nažalost, u želji da lečimo pacijenta, nekada možemo da doprinesemo i ovakvom jednom neželjenom ishodu. I zato hoću samo da naglasim koliko je to opasno i koliko treba voditi računa. A šta je strategija budućnosti, ovaj poslednji slajd koji je bio? Pa to kad budemo bili u stanju da genetski ispitamo svakoga pre davanja leka, uzmete jednostavno genetsko testiranje na taj lek i vi ako utvrdite da on ima enzime i receptore za taj lek, vi mu ga dajete. A ovako dok to ne možemo da odredimo, jer još uvek ne postoje te baterije testova koje bi nam omogućile da to uradimo, jer je to preskupo da se individualno primeni za svakog pacijenta. E onda dok to nemamo, mi smo sada u situaciji da svakom pacijentu damo jedan isti lek koji ima isti i molimo Boga sada će onda odreaguje na njega, ali gde se onda pogreši? Ako ne razmišljate o ovome o čemu ja govorim, evo koje greške nastaju. Dođe pacijent kod lekara, dobije lek, dođe na kontrolu posle dve nedelje ili mesec dana i kaže doktore, nije mi pomogao. E, doktor tu može da napravi grešku i da kaže, ajde da dupliramo dozu. Jer ukoliko se nagomilavaju toksične materije, pošto on već nema onih receptora za lek, a lekar mu duplira dozu, onda on duplo sad izaziva to neželjeno dejstvo leka. A sad to isto može da pogreši i pacijent. Pa da i pacijent sam kaže, evo, uzeo je sam nešto da proba, pa kaže, ne delujem, ajde pojačam dozu. Shvatate, to je zaista veliki problem. Jedno brzino kolo koje može dovede do tragičnih posledica, pogotovo kada su penicilinski preparati u pitanju tako. Mada penicilin je na sreću je najmanje toksičan od svih ovih drugih brojnih lekova. Ali taj čuveni anafilaktički šok ili šok. To je drugo, to nije toksično. Kad kažemo toksično, to je nagomilavanje otrova i toksično dejstvo leka uvek zavisi od doze. Što više dajete, toksično dejstvo je veće. U anafilaktičnom šoku je nešto drugo u pitanju. Tu je u pitanju reakcija preosetljivosti, gde momentalno naš imunski sistem luči neke medijatore koji loše deluju po nas i on ne zavisi od doze. Znači i minimalna trunčica nekog leka isto će delovati kao da ste sipali, ne znam, mnogo veću količinu. Ja znam da neko čeka, sačekajte još malo, zato što želim još nešto da pitam, tiče se svih nas. Doktore, kako je moguće onda, idu tako priče neke, znam jednu iz Zrenjanina, javili su mi da je jedna poznanica preminula, nažalost, to u hitnoj pomoći kod pete injekcije koja je otišla kod komšinice da primi lekarke koja je tad bila dežurna. Peta injekcija penicilina koja je bila do te mere, pa da tako kažem, pogubna, nisu uspili da je ni tu, na to mesto da je spasu. Da, da. Kako je to sad moguće? Zašto od prva četiri puta nije reagovala, peti put jeste? To je isto vrlo interesantno i to se dešava, zaista nije uobičajeno, obično se reakcija ispolji odmah ako je neko alergičan na određeni lek. Tako je, to je znači druga vrsta reakcije od toksičnog dejstva, to treba razlikovati. A to je toksično, to je ovo što smo govorili, znači sa ovim enzimima i tako, kad se nagomilavaju produkti, to je toksično, znači trovanje. Trovanje. A senzibilizacija, odnosno ta reakcija preosetljivosti, je nešto što nastaje promptno na manju količinu i nastaje obično odmah. Nekada se dešava da to bude posle neke druge injekcije. Zašto? Pa to su tajne imunološkog sistema. Nekada nečiji odgovori odmah, neki ne odgovori, nego mu treba neko vreme kao, eto, kod te nesrećne žene posle. Sjeća se toga ko dan danas, svi su bili ovako bukvalno u šoku. Pa kako ne bi bili dođe? Ona je bila u najvećem, a Boga svi oko nje isto tako. Bolestan na neke banalne infekcije ili nešto. Imala 5-6 valjda penicilina treba primiti. To možda bude neka mokrična infekcija ili neka prehlada ili nešto. Nešto što nije bilo dobar razlog za umiranje u svakom slučaju. Hajte sada vi, dobar dan. Slušamo vas, izvolite. Ako ste tu... Dobro, u svakom slučaju još imamo, čini mi se, vremena za možda još jedno uključenje. 265-0485. Ja sad naravno ne znam šta da vas pitam, jer imamo ograničeno vreme
Ali da se vratimo na ono što ste pomenuli i što smo ranije želeli da pričamo, nešto malo smo i pričali, taj fenomen možda nocevne, placebo, nocebo, znate, to je meni zaista fantastična priča, jer ta snaga ljudske psihe svašta ume da učini. Bio je jedan film, ja ću sada možda da napravim jednu digresiju, ali u funkciji ovoga što pričamo. Jedan film gde je čovek svojim optimizmom i smehom pobedio neku tešku bolest. U jednom trenutku je trebalo da izabere položaj. Hoće li da leži do kraja života ili će da sedi do kraja života. Trebalo je da se ukoči nešto. Onda je on imao neku terapiju koju sam sebi nekako... Ne znam da ste to gledali. Smejao se i širio optimizam neviđen oko sebe, bez obzira što je imao te užasne bolove i tako dalje. Film se završio tako što on trči ka plaži. Znači, jednostavno ustao je, rekao je, ja neću da legnem, ja neću da sednem. I krenuo je da trči i tako je pobedio to. Da li je to samo bio film ili to možda moguće da se dogodi? Sad ću vam reći vrlo kratko. Ima jedan profesor na Jelu, jednom od tih najjačih univerziteta u Sjedinjenim Američkim Državama, koji se zove Bernie Ziegel. I on je bio klasičan jedan hirurg, kako ja to obično kažem, onako ljude je doživljavao kao automobile na neki način koje treba popraviti. Dobro. Hirurg, jel tako, otvori, izvadi ono što ne valja, zašije i kao to je u redu. Pa da, ali ne u onom pežurativnom smislu, ali prosto to je, dobro, tako, to je tako, mora tako da se radi. Jel? Međutim, onda je on shvatio vremenom, proučavajući te silne bolesnike koje je imao, da u stvari ta psiha ima toliki značaj da je ona bila potpuno zanemarena u njegovom poimanju rada sa pacijentima. Iako je on profesor univerziteta bio koji je, znači, vrlo ozbiljan hirurg, ozbiljan profesor. I onda je on počeo da deli te pacijente u tri osnovne grupe. U grupu pacijenata koji kada saznaju, recimo, neku nepovoljnu dijagnozu kao taj iz filma, nešto što je jako loši razlog za velike depresije i strahove, koji se obeznane od straha. I oni po pravilu loše prolaze. Onda jedna grupa pacijenata koja čini jedan veći deo, koja kaže da jako osciliraju u tom nekom toku života posle saznanja, spoznaje o dijagnozi. Recimo da je u pitanju neka maligna bolest, nešto što je neki rak. Onda se oni uplaše, pa onda dobiju neku snagu, pa malo kao junače se, pa onda opet padnu psihološki. To je sad ta jedna oscilacija i oni neizvesno prođu. I ta jedna grupa pacijenata koji su kao taj vaš iz filma, koga ste pomenuli, znači koji odmah kažu dobro, u redu, to neće biti jače od mene, ja ću se uhvatiti u koštac sa tim. On kaže, na osnovu silnih iskustava i nekakvih istraživanja o kojima sad neću imati vremena, ali ću vam pomenuti nešto što je bitno, on smatra da ne samo da će proći dobro, nego da nema bolesti koju čovek ne može sam da prevlada, ako ima takvu psihu. Znači, ako se na taj način uhvati u koštac. A evo vam sad jedan od dokaza koji on navodi, oni su sprovodili na hirurgiji u dogovoru sa anestezijolozima, uspavaju pacijenta, radi se hiruška intervencija, pacijenta operišu i tom prilikom komentarišu. I sad kažu, na primjer, jao, vidi kakav je zapušten, nikakav, neće ovo dobro da se završi. Pacijenti u dubokom snu. Međutim, kada se takvi pacijenti probude, po pravilu su uvek imali onako neku komplikaciju. Spor je rana zarastala, ne znam, gnojila, pojavi se temperatura posle operacije i tako dalje, sporije se uspostavlja rad creva. A onda grupa pacijenata, recimo, gde se kaže, vidi ga kako je jak i snažan, bit će sve ovo super, lepo će ovo proći, odlično smo ovo uradili. Pričaju među sobom, ekipa, a pacijent leži uspavan i njega operišu. Dobro. I pacijent posle toga, postoperativni tok, besprekoran. Doktore, kako? Psihom. Psihom. To je ono što ljudi ne razumeju. Pa podsvesno se sve, čovek može da percipira, izgleda mnogo više nego što mi mislimo. Pa sad mi imamo te pojmove o budnom stanju, o snu, pa ako spavate vi onda ne znam, ne percipirate ništa i tako dalje. Nije tačno. Pa dobro, naravno postoje oni brojni radovi, sećate se rata u Vijetnamu kad su Amerikanci pokušavali, recimo oni su, kad zaspe vojnici, njima su stavljali posebne kasetofone
gde je bila konverzacija na vjetnamskom nekih osnovnih reči, koje oni nisu nikad slušali ovako da imaju neka predavanja, ali su im puštali te lekcije jednostavne svim vojnicima dok spavaju. I pokazalo se da oni mnogo bolje onda razumeju i da čak mogu da počnu da komuniciraju, na primjer, na jezicima određenih zemalja gde su ratna dejstva i tako. To je sve vrlo interesantno. Mislim, moć ljudske psihe i ova saznanja o utrobi i značaju creva i toj komunikaciji sa mozgom koje sad u posljednje vreme se pojavljuju, su zaista impresivne, jedan veliki korak napred u medicini. Evo samo ukratko o čemu mi to govorimo, pa govorimo o tome da mozak ne može da gleda svoja creva, ali on stalno dobija informaciju o njima. Ona ga stalno informišu kakva je situacija, a opet mozak jadan ako ima nekakvih problema, ako je pod stresom, ako žuri da ne zakasni, ako mora da obavi neki zadatak, a ne može da stigne, onda on počinje da traži od creva pomoć, da traži krv, da više dolazi do creva i onda jednostavno javljaju se problemi u funkcionisanju samih creva, na primjer. Jer onda ona moraju da šalju više pomoći mozgu, da se bolje prehranuje, a sebe malo moraju da zapostave. E, onda počinje nelagoda, onda počinje slabije varenje, onda počinje nadimanje. To vam je, mislim, prostim rečima, samo hoću da kažem kako ta osovina u osnovi funkcioniš. Ta priča je inače mnogo duga i ne može se reći. Imaćemo mi, nadam se, puno vremena tokom ovog serijala. Izuzetno zanimljivo pričate i pričate jezikom koji svi razumemo i to je strašno važno. Pa ako pričamo jezikom koji niko ne razume, nema nikakvog smisla da dolazim. Bolje pustite crtani film. Opa, pa možda. Možda delimo onda onako na onaj pozitivan način. Izazovemo smeh pa na neki način da ljudima olakšamo muke, ako ih imaju. A da ne bi ljudi imali muke, koliko je sada ta prevencija? Evo ovdje dolaze različiti, vaše kolege različitog, opusa, interesovanja i tako dalje, različitih struke, ako tako mogu da kažem, specijalnosti. Doktor Vanja Milošević, ginekolog, akušer, ovdje često dolazi sa jednom jedinom misijom da nagovorimo što veći broj žena da odu na te preventivne preglede, da bismo gospodinu Baltovskom, koji je direktor Beogradskih grobalja, uništili posao maksimum koliko možemo i da kažemo kada gospodin Baltovski bude imao jedno nepopunjeno ogromno mesto, mi smo pobedili. Ako smo nagovorili neku ženu da ode na vreme da se pregleda, pa da ustanovi neku početnu varijantu promjena tog tipa, da onda može da kaže, i javilo se par žena koje su nam se zahvalili za ovih nekoliko. Da, gledao sam to. Sad ja vas pitam isto to. Dakle, muškarci, s druge strane, najčešće u nekim godinama oboljevaju od problema sa prostatom, odnosno debelim crevom. Pa vas sad pitam, kako da preveniramo rak debelog creva, ako možete to da spakujete u minut ili da to bude tema za sljedeću emisiju? Pa, ajde da spakujemo u minut, a može poslije da bude i tema, kasnije nije važno. Evo ovako, mi radimo jedan screening program već nekoliko godina, Bežaninska kosa, posebno u vezi sa Domom zdravlja Novi Beograd. Pacijent da stolicu na pregled, to je takozvani fekalni okult blood test, odnosno jedan test iz stolice na prisustvo mikroskopskih tragova krvi u stolici. Ukoliko se pokaže da je test pozitivan, odnosno da tih tragova krvi u stolici ima, onda se takvi pacijenti upućuju kod nas na Bežaninsku kosu, gde mi onda radimo kolonoskopiju, radimo jedan detaljni endoskopski pregled debelog creva i na taj način u stvari u ranoj fazi možemo bilo kakvu promjenu ako nađemo da ju ili uklonimo čak endoskopski da ne mora se radi operacija, skidemo recimo polipe, ili nađemo ga u ranoj fazi, pošaljemo ga na operaciju i pacijent super prođe. Sjećate se, gostovao sam u emisiji, javljao se čovjek koji je pre ne znam koliko godina operisan na prvoj hiruškoj klinici u Beogradu i čovjek je odlično i takvih priča imamo puno. I to je zaista ogroman jedan napredak u medicini, to je lečenje, recimo, raka debelog creva. Izuzetno mi je drago da ste našli vreme. Doktor je našao vreme od svog odmora i zato mu hvala još više. A vama također hvala. A nastavak ćemo imati ono posle vesti gospodin Miodrag Popović, direktor TOBA ili Turističke organizacije Beograda. Pre toga ćemo imati jedno podsjećanje na Aleksandrov, na Hor, koji je poginuo juče. Mi razmišljali smo da li da počnemo ovu emisiju tako, pa počet ćemo drugi deo emisije tako. I čućemo i sve to što se dogodilo ukratko, pa ćemo onda pričati o nečemu drugom, ono što život čini da ide dalje, a to je doček te nove godine, sve što ide uz to. Vesti.